Verovali ili ne, video sa najviše pregleda na YouTube-u jeste Gangnam Style. To je pesma koju je otpeo Psy, kineski pevač. Zbog te pesme postaje mnogo popularan. Taj video ima 2.534.692.391 pregled. Znači, to je statistika za 2016. godinu. Taj video će verovatno još mnogo rasti, zato što ljudi i dalje to slušaju. Video ima 10 miliona lajkova i milion dislajkova. Kanal ima 8 miliona subscribera i preko 50.000 komentara. Tako da, to je najpopularniji video na YouTube-u. Ako niste znali, sada znate. Ukoliko ovo niste znali, ostavite subscribe, like i to bi bilo to. Vidimo se, pozdrav!